Pozdrav i sve noći, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo GTA 5 online. Ljudi, danas radimo novi challenge, a to je da uzmemo bilo koje auto sa ulice, znači bilo koje auto, i da uđemo u vojnu bazu s tim da moramo da preživimo 2 minuta. Ja sam ovdje pripremio štopericu, tu mi je štoperica, tako da čim uđemo u vojnu bazu, ja ću pritisnuti da štoperica krene, i ako uspemo 2 minuta da izdržimo, a da nas ne ubiju, mi smo ovaj challenge uspješno odradili. Znači, bilo koji auto da uzmemo sa ulice, znači ne smete da uzmete svoje auto iz garaže neki nabuđen, nego bilo koji sa ulice. Tako da, evo, ja ću da krenem sada i stisut ću. Evo ga, štoperica je krenula. Jao, evo ga tank. Tank, jao. Ne mogu, znači izdržali smo bukvalno 7 sekundi. Znači, ovo je stvarno preteško, ne mogu da stiskam ovdje na štopericu i da gledam ovamo, možda sam mogao da bi neko drugi uključio štopericu, ništa, krademo drugi automobil, joj, gledaj odmah, maturi, gledaj, odmah nas jure, odmah 5 zvezdica, čoveče, zašto, odmah 5 zvezdica onaj vojnik onda je bio i bukvalno nas, ja ne mogu da verujem. Ništa, probat ćemo odmah sada da uđemo ovako u vojnu bazu, znači sa 5 zvezdica, ja ću štopericu sad pripremiti, ajmo, možeš ti to, ajde. Joj, tu je helikopter sada, znači moramo iz jednoci da izdržimo bukvalno 5 minuta, još s tim možda nam probuši gume i sve živo, ali mi moramo izdržimo ti 2 minuta, ja sam rekao 5 bio, a? Nema pojma, ali nema veze. Evo, štoperica je krenula, joo. Ajmo sad, sad moramo da izdržimo, joj, na crveno nam je ovo, lele, joj, beži, koliko su prošli, 15 sekundi, dobro je, 15 sekundi, sad je cenoci, ne smije da nas ubiju, nikako, o, beži, joj, ali ovo zajebano sad, još je mrak, a ja ništa ne vidim, pošto mi ova neonka svetli, ja bukvalno ništa ne vidim, evo, pola minuta je prošlo, što je ekstra. I cenoci, možda ćemo uspjeti, a možda i nećemo, ne znam. Znači, ušli smo sa ovaj drndavi auto, da kažem, u vojnu bazu. I sad ćemo probati da izdržimo, evo, još malo pa će minut. Opa. Ne, gdje sam se zakucao, ne. Ne. Beži. Beži, molim te. Evo, još bukvalno još 6 sekundi i ceo minut. Joo. Ne, bega. Evo ga, minut, još minut nam je ostalo da pređemo ovaj challenge, znači bukvalno još minut, nadam se da ćemo uspjeti, joj, to će mi biti prvi put da uđem sa neki auto bez veze i da nas ne ubiju, znači bukvalno sa ulica smo ovaj auto pokupili i izgleda mi da ćemo ovaj challenge uspješno odraditi, ostalo je, ljudi, još pola minuta, moramo izdržiti, ne, tank, ne! Ne mogu da verujem, tank nas ubio na tačno na minut i 30, insenovci. Tank nas ubio na minut i 30, bukvalno pola minuta nam je falilo da uspemo ovaj challenge, ali nažalost nismo uspjeli, tako da idemo da ukrademo neki novi automobil i da probamo sada da pređemo ovaj challenge. Jao, insenovci, gledaj, idemo sad sa ovaj auto, ne znam da ćemo preživjeti i dve sekunde kad uđemo unutra, pošto gledajte ovaj auto kakav je. Znači, jedno se i kreće. Sad ćemo vidjeti, minus 1375 sam dobio, zašto? Nemam pojma. Lele, ovo je loše koči, jooo. Nagrabusili smo ga, znači sad smo ga, baš, jooo. Znači moramo 2 minuta da izdržimo, kako mi je krivo što nismo malo preuspjeli, ali nema veze. Valjda ćemo sada uspjeti, u stvari teško, ne znam sa ovim automobilom, da ćemo uspjeti. Ali ja se nadam, da ćemo uspjeti. Idemo. Čekaj, ajde upalim, stop, predvijek, da će ovaj moći da preskoči uopšte ovo. Joj, krenula je stoperica, ajde čoveče, joj, ne znam, mi gledam u stopericu i treba da skočim u isto vreme, znači u isto vreme moram da pustim stopericu, tako da je malo zeznuto, ajde uđemo mi unutra ovde, joj. Ne, gaz, uh, je, ovo je dok krene, čoveče,
Ne, ovo će me ubije još. Tank, i to dva tenka, brate mili, naletili smo ljudi na dva tenka. Bukvalno smo izdržali pola minuta, ne mogu da verujem. Znači, ovaj auto je bukvalno bio njesra. Brate, ne možeš s njim ništa da odradiš, tako da ćemo pokupiti sad neke druge. Motor nećemo, pošto sa motorom ima da nas kinu odmah. Pa ko, stani bre! Joo, šta je bre ovo? U kamion. Beži bre, čoveče, gde ću s ovom da idem? Ovo ću poginem. A stani čoveče, ne udaraj me! Joo, ste videli ovo? Čoveče bre, stani bre. Beži napolje. Opa, ajmo sad. Idemo, čekaj samo da se nahilujemo, to je da stavimo armor. Tako, op, skreće bre. Idemo sad da probamo, nisenoci po ne znam koji put, da pređemo ovaj challenge. Nadam se da ćemo uspjeti sada ovog puta. Sad ćemo vidjeti. Ovaj auto što smo malo pre vozili, bukvalno smo izdržali minuti 30, znači pola minuta nam je falilo. Pa smo posle uspjeli, to je uspjeli, s onim džipom smo izdržali pola minuta, tako da ćemo sada probati da izdržimo tih 2 minuta, a da nas ne ubiju. Ajmo sada, uhvatimo sad odavde jedan zalet. I opet je mrak u GTA uvek kad ja snimam, ali šta se radi, i ovaj noga dole je ovaj kamion. Tako da čekamo da prođe ovaj kamion, da nas ne bi odmah rokao. Moramo ćemo sačekati malo. I onda ćemo krenuti, ja gledam ovdje sad u štopericu. Pa da, ajmo, idemo sad odmah. Ajmo. Evo ga. Ne, brate, uvijek se okrenem, pošto gledam u štopericu, ali nema veze. Probat ćemo, krenulo je vreme. Ekstra. I gledaj koliko su mi već skinuli, ja ne mogu da verujem. Ajmo sada. Joj, tank, ne. Ne, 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 brate, mili. Čoveče, gdje je sad ovaj tank bio? Pogledaj koliko tankov sad odjednom ima. Znači, bukvalno nismo ni izdržali ni 15 sekundi, možda smo 15 sekundi, da kažeš. Ja ne mogu da verujem, mislim, stvarno ovo je stvarno preteško. Probat ćemo sada još jednom, mislim, ako uspemo, uspemo. Ajde, opet da mi ne išao ovaj auto. Begaj. Idemo sada opet sa njim, da probamo sad po ne znam koji put da pređemo ovo. Nadam se da ćemo sada uspjeti. Ajmo, idemo sad opet ovdje, sve isto. Samo nje nema. Tako da, idemo sada. Mnogo tenkova i senoci ima. Znači, mnogo tenkova, što vidi na početku, 3 tenka me sačekalo. Bukvalno nisam mogao ni da mrdnem. Znači, nisam mogao ni da mrdnem koliko tenkova je. Ko mi se stavio bounty? Kad sam sam u lobby, u serveru. Pogledaj ovo, sam sam i neko mi stavlja bounty. Šta mi stavlja vojska bounty? Ajmo sad. Sad ću uključiti štopericu kad budem ušao, ne kad budem skako. Evo kad budem ušao, ja ću stavim štopericu. Ajde, ispravi se. A moram se zakucati, evo krenula je štoperica. Krenula je štoperica, ekstra. Ajmo sad. Ajde, ooooo. Da li si to ti? I me oči varaju. Lele, lele, lele. Begaj, begaj sad. Begaj sad. Jo, jo, ne, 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 vojnik ovdje. Ajde sad, ajmo sad. Imamo, znači evo, pola minuta je prošlo i senovci. Tako da, nadam se da ćemo sada uspjeti da... Tako da ćemo sada uspjeti da prođemo, da probamo da uradimo ovaj challenge. Tako da možete i vi u komentarima da mi pišete neki challenge koji bi mogao da odradim. Ne, sere su mi probušili gumu. Nisu. Ha? Nisu mi probušili. Dobre. Ajde, čekaj. Dođite sada mene. Dođite. Jao, dođi, dođi, dođi mališa, dođi, dođi, evo ga, još, idemo, ne, minut je prošao ljudi, još minut nam je ostalo da pređemo ovaj challenge, opala, ajde dođite, dođite, minut i 10 je prošlo, a gdje ćeš, gdje si pošao, pa gdje si pošao čoveče, gdje ćeš ti na mene, šta evo, nema sad nikog. Ovo ćemo, ja mislim, da pređemo ovom, evo, minuti, skoro 30 sekundi, ljudi, evo ga, minuti 30, znači još pola minuta, ko malo pre, nadam se da ćemo uspjeti da pređemo, ne, gledaj, Vladane, u štopericu, joj, ne, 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 begaj, bre, begaj, begaj, minuti 40, ekstra, minuti 40, i senovci, nadam se da ćemo sada uspjeti da pređemo, nema tenkova, evo te, ne, nema tenkova, ostalo mi još 10 sekundi, senovci, ne, tenk! Tank!
Izdrži, izdrži. Ne znam koliko je prošlo. Joj. Evo ga, 2 minuta. 2 minuta i Senovci. Vidimo koliko ćemo moći da izdržimo. Ne. Ne. Dobre, stopi. 2 minuta i 7 sekundi, Senovci. 2 minuta i 7 sekundi smo izdržili. Znači, ovaj challenge je uspešno odrađen. Yeah! Znači, pišite mi dole u komentarima sljedeći challenge koji bi mogao da odradim. Ovaj challenge smo uspešno odradili. Što mi se jako sviđa, evo, u posljednjem pokušaju mi smo uspjeli da pređemo ovaj challenge. Pogledaj ovaj vojnik i dalje leži ovdje, što sam ga ubio malo pre. Sjećate ono kad sam ga ubio? Pogledaj, još leži. Gledaj. Bam, u glavu. E, i Senovci, možda sam rekao, možda nisam, teo sam da uradim onaj challenge sa traktorom. I nisam mogao da nađem bukvalno ni jedan traktor. Ono, baš je bilo, opišao sam celu mapu i nisam mogao stvarno da nađem taj traktor. Tako da, pišite mi u komentarima isto gdje mogu da nađem taj traktor, tj. Gdje ih ima najviše, da bi ja mogao da ih uzmem i da odradim traktor vs Mount Chiliad. Da probamo da se popnemo na Mount Chiliad i ono, ovdje preplivaj više. Koliko je ovo plitko, gledaj dok je plitko ovo, gledajte. Gledaj sad duboko ovdje. Evo, gledaj ovo, ooo. E, gledaj kako kad je mokar, kako izgleda. Neki novi challenge i tako to, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu. Tada jedan veliki, veliki pozdrav!